A kao čovjek je stvarno đubre. Kao čovjek. Kao čovjek je baš smrad. A što? Pa to je, tako je valjda vaspitan, otko znam, razumeš. Ne poznajemo se, piše mu, razumeš, znači doću da radim felne kod njega, razumeš, znači ono, uzmem neke felne i šerujem na svoj story. Bez ikakvog razloga. Znači, jednostavno sviđa mi se radi da podržim. On, na primjer, ne kaže hvala, nego mi screenshotuje koliko je pratioca dobio i napiše mi, a ti si kao neki poznat, a?